Anđeline fantastične priče. Riđokosa vila i tajanstvena knjiga. Kraljevstvo ispod trećeg brda bilo je vekovima čuveno po najučenijim vladarima. Princeza Dorotea nije bila izuzetak. O njenoj mudrosti i znanju govorilo se u svim kraljevstvima. Svi koji su ranije vladali trećim brdom imali su jednu zajedničku osobinu sa princezom. Obožavali su čitanje. Najveća biblioteka na svih 11 brda nalazila se upravo u ovom zamku. Generacije kraljeva i kraljica vredno su sakupljale i uvećavale ovu ogromnu kolekciju. Biblioteka se nalazila u čak 20 veličanstvenih dvorana i u svakoj dvorani bilo je mnoštvo spratova i hiljade polica napunjenih knjigama sa vrednim znanjima iz čitavog sveta. Kako je dosadno! Kada će se završiti zima? Nemam gde ni da protegnem svoja krila. Žalila se Riđokosa vila, najbolja drugarica princeze Dorotea. Dok je tražila knjigu koja bi joj mogla pružiti razonodu u sporim zimskim danima, u vilinoj glavi rodi se jedna briljantna ideja. Tako je bar ona mislila. Kakav nered je na ovoj polici? Knjiga o napicima za snagu odmah pored dečjih uspavanki. Kako se ovo uopšte desilo? Znam, sredit ću čitavu biblioteku. Organizovaću sve tako da nema zabune i kako bi svako što lakše pronašao ono što traži. Nedeljama vila je revnosno lepršala po biblioteci, prenoseći knjige iz dvorane u dvoranu, sa police na policu. Neumorno je radila, vesela što je iz svoje dosade rešila da učini nešto korisno, ne samo za sebe i princezu, već i za sve koji biblioteku redovno posećuju. Dok je razvrstavala knjige o fantastičnim stvorenjima, pažnju joj je privukla izrazito stara prašnjava knjiga, veća od svake koju je do sada prenela. Sa velikom mukom izvukla je knjigu i obrisala sa nje debeli sloj prašine. Zlatna vijugava slova, otkrivena posle toliko vremena, odbljeskivala su magičnim sjajem. Leksikon veštičjih ljubimaca i kako brinuti o njima. Kakav čudan naslov! Zar i veštice imaju ljubimce? Podrugljivim glasom reče vila. Dan se privodio kraju, te je rešila da ovo otkriće odnese u svoje odaje i sazna više o ovoj nesvakidašnjoj temi. Prelistavala je gigantske prašnjave stranice i posmatrala vešto izrađene ilustracije, ukrašene zlatnim i srebrnim nitima. Tronogi trol, dvoglava zmija letačica, patuljasti kiklop, otrovni gorgon i zlatni zmaj. Zmaj! Niko nije video zmaja na 11 brda vekovima. Samo najstariji čarobnjaci sećaju se njihovog postojanja, ali mnogi od njih ih nisu videli više od jedanput. Veoma moćan zmaj koji umesto vatre bljuje zlato, čitala je vila. Hrani se pećinskim stenama i ne voli svetlost. Krljušt mu je od zlata i otporna je na svako oružje. Poslednji poznati vlasnik, veštica plave kose. Vila oseti jezu celim telom. Ruke joj se slediše od straha, a noge zadrhtaše. Setila se svog nemilog susreta sa vešticom. Ali brzo se utešila. Veštica je pobeđena, možemo biti spokojni. Naredne stranice okretale su se pod vilinim prstima. Priča o zmaju bivala je sve zanimljivija. Da bi se pripitomio ovakav zmaj, mora se posjedovati drevna magija i zmaj se mora izmamiti na svetlost, pisalo je. Pošto bi se nahranio, zmaj bi utonuo u san i dok bi spavao, kamenje bi se u njegovoj utrobi pretvaralo u zlato. Vila je preskočila nekoliko stranica i naišla na deo o poslednjim saznanjima o zmaju.
pohlepna veštica bi nestrpljivo budila zmaja svakog dana i zahtevala još zlata. Zmajeva ljubav i naklonost prema veštici bila je neizmerna, te bi on redovno iscrpljivao sebe do poslednje trunke snage kako ne bi razočarao svoju dragu vlasnicu. Čini vezivanja sa vlasnikom mogle su se prekinuti samo ukoliko bi zmaj dosegao punu snagu, a vlasnik bio potpuno iscrpljen. Lukava veštica nije nikada zmaju dopuštala da se dovoljno odmori i koristila je sve svoje moći kako bi je zmaj voleo i ostao joj naklonjen. Jedne jesenje noći veštica je bila uhvaćena u čarobnjačku zamku. Pošto je čarobnjak bio mlad i tek završio školu magije, njegova zamka nije bila dovoljno jaka da je zadrži zauvek. Ali zadržala ju je dovoljno dugo da se zlatni zmaj potpuno regeneriše i povrati svoju punu snagu. Veštica plave kose, bleda, iscrpljena od borbe, zagrlila je svog zmaja i potražila mu malo zlata kako bi joj se popravilo raspoloženje. Zmaj, i dalje blagonaklon, izgljuba gomilicu zlata. Naravno, ovakva količina razbesne vešticu i ona ljutito poče zahtevati još. Nadmoćno, zmaj se izvi i raširi svoja zlatna veličanstvena krila i reče: "Prekidam čini vezivanja." Iznenađena veštica, ne mogavši da uzvrati, zapanjeno je posmatrala ovu zlatnu priliku koja je odletela munjevitom brzinom. Ovo je poslednji zapis o zlatnom zmaju. Jednostavno je pisalo na dnu strane. Vila grozničavo poče da prelistava stranice, ali više nije bilo ni jedne jedine reči o tome. Možda je ovo samo još jedna izmišljena bajka, mora biti tako. Duboko u sebi, Vila je znala da se ovo nekada zaista dogodilo. Ali gde je zmaj otišao? Kako to da se više nikada nije pojavio? Da li i dalje negde sada živi i hrani se pećinskim stenama? Njeno razmišljanje prekinu glas njene najdraže drugarice. "Vilo, treba nam tvoja pomoć. Čarobnjak Maks je tražio knjige o portalu vremena. Da li si naišla na nešto slično?" Vila zatvori knjigu i pohita nazad ka biblioteci.